teritoriji gde je nekada bio Vavilon, danas je pustinja. Nikome ne pada napade tamo da živi. Bog je rekao, tamo se više nikad neće živjeti. Pokušao je Aleksandar Makedonski da tamo pravi grad, da obnovi Vavilon. Čuo je za veliku slavu grada Vavilona. Imao je 30 godina. I hteo da obnovi Vavilon. I umro je u tom Vavilonu, nikad ga nije sazidao. On je rekao, ja sam jači od Boga, ja ću da sazidam. Kako proročanstvo? Sad ćete da vidite. I završio karijeru.